spasenim u ime Isus, jer će on spasti narod svoj od greha njihovih, a sve se ovo dogodilo da se ispuni što je Gospod kazao preko proroka koji govori, eto, devojka će začeti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuel, što će reći s nama Bog. Ustavši Josip od sna učini kako mu zapovedi anđeo Gospodnji i uze ženu svoju. Stavljaj na sto.